softver ne donosi odluke. Ti donosiš odluke. I zato moraš da znaš šta tražiš i šta povezuješ. On samo skuplja podatke. On je tu da podrži analizu, ali ne može da je zameni. A zašto je bitno da se potrudimo da dodamo tu dodatu vrednost? Pa da te pitam, koliko puta si doneo odluku na osnovu poluinformacije ili samo na osnovu jednog izveštaja? Video si trošak, pa si se zabrinuo, ali nisi video da je taj trošak praćen jakim rastom prihoda, pa je čak odnos troškova i prihoda bolji nego što je bio ranije. Ali nisi imao informaciju da je najveći deo te prodaje zasnovan na kupcima koji plaćaju duže od 90 dana i da ti time čak i ruše likvidnost. Video si prihod i zaključio si da je super. Ali nisi pri tome imao informaciju da je najveći deo tog prihoda zarobljen u potraživanju. Pravo pitanje je da li vidiš ono što tebi treba da doneseš odluku. Firma koja ne povezuje podatke samo se nada. Nada se da će rast rešiti problem koji ni ne meri. Analiza nije luksus. To je jedini način da znaš gde gubiš i onda znaš gde moraš da isečeš, a gde moraš da poguraš. Znao bi zašto više prodaješ, a imaš manje para.